Poštovani gledalci, dobro dan i dobrodošli. Pratite još jedno izdanje emisije Glas zdravlja. Moje ime je Tamara Stojmirova. Moja današnja gošća je doktorka Dragana Petrović-Popović. Ona je specijalista plastične, rekonstruktivne i estetske hirurgije i subspecijalista onkologije. Dobar dan i dobrodošli još jednom. Dobar dan, Tamara. Bolje vas našla. Uvijek je zadovoljstvo biti u ovom studiju sa vama i sa vašom ekipom. Kako ste? Odlično sam. Odlično. Odlično sam. Započinjem svoj godišnji odmor. Polako pokušavam da uđem u reset stanje, tako da sam odlična i očekujem jedan lep razgovor sa vama da obradimo neke zanimljive teme za vaše gledalce. Zanimljiva tema, meni su se mnogi javljali i pitali, Tamara, šta da radimo sa uraslom dlakom, i onda smo vi i ja došli na ideju da o tome pričamo danas između ostalog. Urasla dlaka čini se kao onako ne jedan problem koji nije toliko strašan, šta, ali oni koji su imali problema sa uraslom dlakom znaju da to baš i nije toliko naivno i da ume da bude mnogo naporno i da remeti kvalitet života. Upravo tako, upravo tako. Za razliku od tih drugih tema koje smo vi i ja obrađivale i gde smo zajedno konstatovali da pacijenti i pacijentkinje znaju praktično sve o tome, ovo je tema o kojoj se možda ne zna dovoljno, ili ako se o njoj priča ili ako nešto pacijenti čitaju i informišu se, možda nisu na pravom izvoru informacija. Ne znam zašto je to tako. Kao što ste rekli, to je jedno oboljenje ili stanje koje je benignog, odnosno bezopasnog karaktera po svojoj prirodi. Znači, u principu, osim u nekim ekstremno retkim slučajevima, ne ugrožava život, sistemski ne ugrožava praktično ni zdravlje čoveka, ali je oboljenje zaista nekomforno, da kažem najjednostavnijim jezikom, zaista dosadno. O čemu se radi? Zapravo se radi o jednom hroničnom zapaljenju u apcesu, a nekad i uz napredovalom procesu koji se dešava u intraglutaralnoj brazdi, to je, da kažem, sakralna regija, odnosno najjednostavnijim jezikom to je trtični predeo koji se može širiti i ka gluteusima, znači ka, ka ovaj mišićima naše guze, jel te, i koji kao takav, znači, hronično traje. Praktično ne prestaje nikad. Može se javljati sporadičnije, češće ili ređe. Najčešće je kada to pacijentu ne odgovara i najčešće se to desi na nekom putovanju ili pred neki bitni događaj, kad se nešto važno dešava ili kad pacijent nema kome da se obrati za pomoć, nema sa sobom nekakvu tu kućnu apoteku. Tako da u tom smislu zaista narušava komfor, narušava kvalitet života, a neke pacijente i ometu u obavljanju svakodnevnih aktivnosti, sportskih aktivnosti i čak i nekih profesionalnih. Naprimjer, kada govorimo o ljudima koji profesionalno dugo sede, mislim, mnogo zanimanja su danas takva, zaista tu možemo da imamo ozbiljne probleme, odnosno o čemu tačno pričamo? Pričamo o izostanku sa posla, otvaranju bolovanja, ako su to mlađi ljudi, studenti ili đaci, o izostanku sa fakulteta, škole. Tako da, dobro je da na ovu temu pričamo i dobro je da kažemo našim gledaocima o čemu se tu zapravo radi i da rešenja, da kažem, ima, da je ono prilično jednostavno, prilično bezbedno, sigurno i da se samo na vreme obrate lekaru. Zašto uopšte do toga dolazi? Ima nekoliko teorija. Čim ih ima nekoliko, to upućuje da najverovatnije nijedna nije u potpunosti tačna, ali da najverovatnije da se radi o jednoj maloj anomaliji, da kažem, kao urođenoj mani. To tako zvuči strašno, ali to zapravo nije strašno, zato što, kažem, ne narušava zdravlje, samo je tako ometa kvalitet života, znači da dolazi do jednog zadebljanja u toj regiji, da kažem, trtičnoj, i gde inače, posebno kod muškaraca, ta regija zna da bude maljava, znači da tu ima dlaka, u folikulu dlake prirodno žive bakterije i da ta dlaka promeni pravac rasta. Znači, kao što znamo, znači, dlake kako rastu, ovde se desi, dogodi se to jedno zadebljanje i dlaka umesto da raste spolja, ona raste unutra. I tako stvara takozvani apces. Ono što pacijenti najčešće primećuju, oni primećuju jednu kao ili bubuljicu ili neki tako, kao da kažem, bolni brežuljak. No, slučajno se to naziva apces, ali uopšte, znači, pacijent kaže, ma ne, ništa, ja imam neku malu ranicu, neku bubuljicu, ali to me tako boli, ponekad pukne, ponekad curi gnoj, ponekad curi krv. Zapravo to što pacijent vidi, odnosno što mi vidimo kad pacijent dođe, to je vrh ledenog brega. Mi stvarno vidimo najčešće ili manje tumefaktu, neku bubuljicu, ranicu, čirić, kako god to da nazovemo. Nekad vidimo rupicu, zato što nekad se spontano ta infekcija sanira, organizam pokušava da se odbrani od toga, nekad bude uspešno, nekad ne, i bukvalno zaostane ožiljak i zaostane rupica.
šta je ono što boli, curi gnoj, ako to malo i uznapreduje, pacijent može da ima temperaturu, može da ima povišene faktore zapaljenja u krvi, znači iziskuje da pacijent odreaguje, da odsustvuje s posla, da se javi lekaru, najčešće da prima antibiotsku terapiju. Nekada je to pacijenti dođu uplašeni i kaže, ali ne, nemojte, mole vas da me bušite na živo, to je. Naprimjer, ja te metode izbjegavam, zaista. Mislim, u 21. veku bilo šta raditi bez anestezije. Što bi nas bolelo. Tako je. Naravno. Tako da, jako je bitno i u tom smislu apelujem na pacijente da se jave prvi put, zato što šta je ono što u praksi srećemo? Srećemo pacijente koji dolaze već očajni, iznureni. Kaže, a šta rade? Čačkaju, cede? Pa negiraju. Najčešće negiraju. Kažu, pa to je bila, neka, bila je jedna tačkica, to se meni upalilo par puta, ja sam to sam koristio hidrogen, povidom, kogod šta, od narodnih metoda, stručnih, pio antibiotik, to se sredilo, međutim, tu se bolest ne završava. Najčešće to bude sve ozbiljnije i ozbiljnije. Zato kažem da volim da pacijenti dođu kad prvi put primete, da li je to u nekom tinejdžerskom dobu. Pik neki kada se to dešava je između 20. i 30. godina, mada sada sve više viđem i pacijente koji su nekog tinejdžerskog doba, a bogom i ljudi u, na primjer, 50. godinama. Nema pravila, ali zaista jeste pik i najveći procenat su to neki, da kažemo, mladi ljudi. Znači, zašto ne doći prvi put? Vrlo jednostavno, znači, samo pregledom postaviti pravu dijagnozu. Vrlo je jednostavno samo pregledom konstatovati da li ima infekcije, kakav je to problem, koje je veličine i predložiti nekoliko vrlo jednostavnih metoda. Od toga da se prva infekcija sanira antibiotskom terapijom, da se sprovede adekvatan higijenski režim, toaleta i nećemo sad možda i te detalje ovako za javnost i da se pristupi aktivnom lečenju. Znači, bolest neće proći samo od sebe, nikada. Koliko god to kod nekog bilo jednom godišnje, lako mi prođe na antibiotik, ljudi već znaju sam koji je antibiotik i tako, to nije tako. Ne treba ni zloupotrebljavati antibiotsku terapiju, o tome svi znamo sve. Znači, moramo se javiti lekaru i moramo taj problem rješavati hiruški. Kad je problem mali, kad se neko javi na vreme, možemo primeniti i savremenu lasersku terapiju koja je vrlo jednostavna, vrlo komforna, završi se za pola sata, odmah se ide kući, ožiljka skoro i da nema, iskoristi se taj neki prirodni otvor o kom smo pričali, to oženje tkivo koje se napravi i u principu možemo kažemo da je tu priča završena. Međutim, pošto skoro niko ili izuzetno mali broj pacijenata dođe tako odmah, nego problem tinja, nije tu više u pitanju jedna rupica, nije tu u pitanju više jedna ranica, nekad su zahvaćeni čitavi gutos i čitava ta regija leđa i trtično, znači problem je dosta ozbiljan, onda laser više nije rešenje, onda moramo pristupiti hiruškom lečenju. Što se toga tiče, što takođe, zvuči strašnije, ali da li je? Nije, ali nije. Opet se vraćamo na to da li smo došli na vreme. Drugo, pacijenti kad se jave dosta su bojažljivi, odnosno to je, ima nekoliko metoda, spomenut ćemo ih, dosta su bojažljivi, onda kažu ja o tome znam, ali ja ne mogu to sebi da priuštim zato što se to ostavlja otvoreno i da, zarasta. Da, to zaista u 21. veku praktično niko sebi ne može da priušti, toliko dugo previjanje, toliko dugo odsustvo od posla, posebno kad uzmemo u obzir da su to, da kažem, mladi ljudi u punoj formi, snazi, možda sportisti, možda, ili tako. Tako da tu plastična i rekonstruktivna hirurgija nudi jednu, da kažem, mogućnost, onda koristi taj svoj kapacitet znanja koji ima, a to je da se ta rana u potpunosti zatvori. Šta se radi? Vrlo je prosto. Tom inficiranom području, koliko god ono bilo veliko ili malo, uvijek je bolje kad je malo, taj početak, ali dobro, kad se infekcija smiri, sanira, kada mi vidimo na čemu smo s oženim tkivom i tako, pristupi se, to se stručno kaže, ekciziji i ekstirpaciji, rečeno prostim jezikom, je znači da se to iseče u potpunosti, u širinu i u dubinu do zdravog tkiva. Znači da ono sve što je izmenjeno zbog infekcije, zbog oženjog tkiva, zbog tih tinjujućih problema, i zaista kad mi to uradimo, neću biti mnogo eksplicitna, ali ponekad i pokažem pacijentima, što sam ono spomenula, vrh ledenog brega, znači sa druge strane, kad smo mi to skinuli i kožu i potkožno masno tkivo i sve te neophodne slojeve. Šta izađe? Pa nekada klupko dlaka. Znači to možda sam mogla da pripremim da neku fotografiju, ali dobro, to sve možda nije za obične ljude. Zaista, nekada je u pitanju samo ta jedna, dve dlačice, pa onda oko toga taj apces, nekada je tu prisutan gnoj, nekada je prisutno oženo fibrozno tkivo, ali zaista je bilo pacijenata gde smo bukvalno našli, znači to je
kako je jedan pacijent lepo definisao, kao da je neko pokupio iz frizerskog salona i stavio bukvalno, mislim, zaista. Tako da jasno mi je, sa tim stranim telom, odnosno sa tim detritusom, tim infektivnim faktorima, sa tim dlakama koje su na mestu na kome ne trebaju da budu, organizam ne može sam da se izbori i mi tu moramo da pomognemo. Tako da je rešenje ili laserska hirurgija ili, da kažem, klasična hirurgija sa rekonstrukcijom u potpunosti. Dobro, kada kažemo klasična hirurgija, da li sa rekonstrukcijom u potpunosti, da li tu izbegavamo onaj moment moram da ležim, moram da stoji otvorena, ili izbegavamo ili izbegavamo, znači što se mene tiče, tako je, dobro. Što se mene tiče, osim kod izuzetno uznapredovalih slučajeva koji Kod velikog klupka, pa više kod tog zapuštenog stanja, aha, znači gde su pacijenti to po 20-30 godina negirali i zaista došli do neke faze gde ugrožavaju svoje zdravlje. Znači tu prevazilazimo ovo što smo pričali, da to ipak nije neka ozbiljna bolest i da ne bi trebalo da sistemski ugroze zdravlje. Znači nećemo, oni su ekstremno retki i zato i apelujemo da ljudi dođu. Kod većine drugih, pri tome mislim preko 90%, znači hirurgija nudi rešenje da se znači to očisti u potpunosti, odnosno iseče u dubinu i širinu i da se ta rana koliko god bila velika u potpunosti zatvori. Znači operacija je iz domena jednodnevne hirurgije, to znači da pacijent dolazi, operiše se, najčešće u lokalnoj tumescentnoj anesteziji, znači najčešće je pacijent i budan, ako je neki problem malo veći ili u razgovoru sa pacijentom, sa njegovim celokupnim pa ako je plašljiv može da zahteva u dogovoru sa anesteziologom. Znači nikada te, znači prvo ničim ne možemo i ne smemo da ugrozimo zdravlje pacijenta, ovo nije urgentno stanje. Ovo su operacije konkretno koje se vrlo brižljivo planiraju. Znači da prvo pacijent sanira infekciju tu koja se dešava, znači konkretno to taj pilonidalni sinus, da pacijent bude u dobroj formi. Lako je kad su mladi ljudi, oni su uglavnom zdravi, mada se ispoštuje neki minimum procedura, analiza koje se rade u sklopu preoperativne pripreme. Kod starijih ljudi da budu u dobroj kondiciji što se tiče drugih pridruženih bolesti, po potrebi se traži mišljenje kardiologa, interniste i tako dalje. Znači, što se kaže, hladna hirurgija. Dobro. Kad se svi ti uslovi zadovolje, onda se pristupa operaciji. Kažem, zavisi i od metode rekonstrukcije, od obima operacije. Najčešće je to dovoljno lokalna i tumescentna anestezija. Izuzetno retko ili ako pacijent baš izričito zahteva da to bi bila analogna sedacija, to znači da pacijent je onako samo malo dremljiv, da se neće sećati šta se desilo, da će se probuditi na kraju operacije, ali on ne prestaje da diše, on nije intubiran, za njega ne diše mašina, znači to je takođe nešto što spada u domen jednodnevne hirurgije. Pitali ste me da li izlazim u susret. To su uglavnom pacijenti koji su dosta namučeni svojom bolešću i onda kada im ja objašnjavam kako izgleda postoperativni tok, da će možda prvog dana biti bolova, on kaže, jao doktor, ali ja trpim bolove već 20 godina, ja mogu, ja mogu ovo da podnesem i na živo. Tako da ne, najčešće je to neko, da kažem, ne svetlo na kraju tunela, ali oni u tome vidi neki spas i zaista jest. U najvećem procentu slučajeva. Znači niko ni u drugim zemljama, u inostranstvu, u Americi koji se bave ovom, da kažem, patologijom, niko ne može, oni pacijenti nekad pitaju možete li vi da date garanciju. Znači ne, ali u visokom procentu šta je ono što mi očekujemo od tretmana laserom, odnosno od hiruškog tretmana lečenja, mi očekujemo praktično potpuno izlečenje, znači da se tegobe više ne javljaju praktično nikad. Sada, ako se neko operiše u 20. godinama, pa možda će nekada do njegove 90. na primjer, da se ljudski vek produžava se i 10. ali u visokom procentu možemo da kažemo da očekujemo da je lečenje definitivno i da neće biti recidiva. Ali da je to 100%, ja to ne mogu da kažem. Sad ja moram da pitam ovako laički, da li možda to urastanje ima veze i sa jačinom dlake, odnosno da li je to važi za ljude koji imaju jake dlake po prirodi, a za one koji imaju malo slabije da se to njima ređe dešava ili ne? Apsolutno da. Da. Znači, pošto odnos muškarci, žene je negde pred 5:1, statistika se malo razlikuje, možda i nemamo baš preciznu statistiku, jer ovo ipak nije neka maligna bolest gde se o tome vodi neka precizna evidencija, ali otprilike to. Međutim, ja u poslednje vreme primećujem dolazak sve većeg broja ženskih pacijentkinja. Nekad je to bio baš raritet, znači 100 muškaraca na jednu ženu i to mladih žena. Znači, da li to nešto ima
veze sa nekim hormonskim, sa ishranom, sa tim. Uglavnom, maljavost je jedan od faktora rizika. Znači, tamo gde nema dlaka, tamo da nema folikula dlake, tamo nema urasle dlake. Tako da je deo tretmana pre ili najčešće posle, pošto kao što smo spomenuli, oni svi dolaze relativno kasno, je i potpuna epilacija laserom. Znači, time uz operativno lečenje mi praktično smanjujemo šansu da se to eventualno ponovo javi. Znači, to je ono što ja praktično od svojih pacijenata zahtevam. Kad se neko javi, ovi mladi ljudi koji dosta čitaju na internetu, to oni su obavešteni i oni još i dođu na vreme i onda s njima napravim precizan plan oko operacije, oko oporavka i onda oni nekada epilaciju sami urade i pre operacije ili su već došli, znači o tome sve znaju, istaktiziramo, operišemo se i u principu smo tu završili priču. Ovi stariji koji o tome možda ne znaju ili možda to izvuči kao neka investicija možda bespotrebna, završimo operaciju, ali svakako, znači ne brijanje može, pre smo stare lekare su insistirali ili brijanje ili epilacija bilo kojom hemijskom metodom, sada je zaista to laser, znači to insistiramo kao deo tretmana da bude to. E sad, viđamo sporadično ljude za koje možemo i muške, posebno ženske, za koje možemo reći da nisu maljevi, a da isto imaju. Znači, tu se vraćamo na onaj, da kažem, urođeni problem, da smatramo da je to jedna anomalija u toku intrauterinog razvoja, gde se naprosto taj sloj kože u toj regiji gde spaja, gde ako pacijent pogleda sebe, lepo se između gluteusovka kičmi vidi ta intragluterna brazda, izgleda kao jedan tanak beli ožiljak, znači to je sasvim normalna struktura ljudskog tela, da se pacijent rodi sa jednim malim mikrozadebljanjem ili jednom tačkicom, nekad to još u porodilištu se to notira, pa se kaže onda, nekad često mame budu uplašene, tamo niko mi ništa nije rekao, ali je napisao sakrokokcigelna, pa se ljudi uplaše, pa se to nekad pomeša sa spinom bifidom koje je potpuno nešto drugo i da kažem uopšte ne treba, i onda krene neka pretraga i ako stignu do nas, onda najčešće stižu do dečijeg hirurga koji to odlično prepoznaju i kažu ne, to je samo to tako. To se ne dira. Ne dira se ništa, znači samo se vidi kao mi kažemo ili invaginacija ili jedno malo zadebljanje ili mikroskopska ruka, kao glavica čiode, na primjer. I kažu to je tako, ali pošto su roditelji, jel ti dalje uplašeni, isto to pa ajde, jel treba nešto, ne, sačeka se, neka od te dece će možda razviti sinus u pubertetu ili kasnije, kad prorade hormoni, kad počne lučenje, kad folikule dlake sazru, a neka neće nikada, znači to je naprosto samo genetska predispozicija. Garancija nema, ni za jedno, ni za drugo. Da li se kod žena isključivo javlja u toj regiji ili recimo može se javi na preponama, znamo da je to osjetljivo? To je ono što meni pacijenti baš svakodnevno pitaju i dobro je da to spomenemo, da napravimo razliku. Sad kaže, ja imam uraslu dlaku na preponama, ja možete da mi pomognete. Znači, to nije pilonidalni sinus, to nije pilonidalna bolest, odnosno urasla dlaka, prepone, pazuh, mada može biti zahvaćena bilo koja druga regija tela da ima folikula dlake, to je zapravo drugo oboljenje koje se zove hidradenitis suporativa ili akne inverza i kako samo ime kaže, akne inverza znači otprilike isto što su i akne na licu, samo inverza suprotno, nisu na površini kože, ne idu s polja, nego idu iznutra, ali poreklo je potpuno drugačije, poreklo je zapaljenje sudolifernih žlezde, znači tamo gde imamo foliku dlake i gde imamo tu vrstu žlezda koja podmazuje naš koren dlake, tu se ovo zapaljenje javlja. Slično je da kažem, oni koji imaju liči, oni koji imaju pilonidalni sinus, odnosno da okrenem priču drugačije, oni koji imaju hidradenitis ili hidradenitis suporativa, ako će neko da googleje, ili akne inverza, uglavnom u stranoj literaturi se zove tako, mi kažemo samo hidradenitis ili urasla dlaka, oni češće, posebno muškarci, imaju i pilonidalni sinus. Ali jedno drugog, znači možemo da kažemo da je to kategorija ljudi koje ili maljava, ili jače više luči sebum, ili jednostavno sklonija toj nekoj vrsti da se te lojne, znojne žlezde oko folikula dlake zapuše i naprave problem. Hidradenitis kao i sinus, iako je potpuno drugačiji mehanizam i distribucija i sve, je isto da kažem benigna i bezopasna bolest, ali može imati zaista, zaista jako uznapredovale forme koje mogu da stvore takve teške ožiljke da pacijenti onda iz pazuha ili iz prepona ili kod muškaraca ide čak i ka skrotumu, ka perianalnoj regiji, da pacijenti od ožiljaka i od silnih infekcija dobiju i takozvane kontrakture, da imaju i smanjen obim pokreta. Znači, može biti zaista ozbiljno. Je li to za dermatologa ili za hirurga?
To je multidisciplinarno. Moram da kažem da neke propozicije lečenja je dalo Američko udruženje dermatologa, pošto ima nekoliko modaliteta lečenja, kada pričamo o hidradenitisu. Jedno od njih je i određena antibiotska terapija polivalentno, znači više antibiotika koje se piju oko 6 meseci. To je zvanični protokol koji se primenjuje, ali koji jasno vam je ne prihvataju rado ljudi u našoj sredini. Druga je hiruška, znači slično kao i kod sinusa, da se ta područja inflamirana, zahvaćena hidradenitisom zapravo operišu i da se napravi jedan fini pravolinijski ožiljak, tamo da je ožiljak, tamo nema folikula dlake, tamo nema tih žlezdi, tamo više nema jest. Ne za uvek, problem može da zaobiđe ožiljak i to, ali da kažem da možemo da držimo problem pod kontrolom. Najveća većina pacijenata spada u tu kategoriju, oni imaju nekakav staging, te sve to, da ne moramo da možda davimo ljude time, ali najveća većina pacijenata je u toj grupi lakših pacijenata, gde problem se sporadično javlja, nešto bi im se malo upalilo u preponi kod žena, to može ići i ka velikim i ka malim polnim usnama ili u predelu mons pubis ili čak i oko klitorisa, da zna da bude jako, jako nelagodno, što estetski, a i što jednostavno je nelagodno, to jako boli, pacijentkinje ne mogu da sede, ne mogu da obavljaju, da idu na posao i tako. Znači, javlja se sporadično i tu možemo da ponudimo rešenje. Kod onih formi koji su zaista uznapredovali, koji, da kažem, ugrožavaju zdravlje ne samo na estetski način, nego i sve drugo, one su izuzetno retke. Sada postoji savremena biološka terapija, znači koja se prima, ona jeste, da kažem, skuplja, ali zaista kad je nekom potpuno, da kažem, kvalitet života narušen i kad to uzme ozbiljnog maha, ona daje jako dobro rešenje u potpunosti i to je sad možda terapija koja može se sprovedi od strane dermatologa i od strane plastičnog hirurga, ali kažem, izuzetno su retki takvi slučajevi. Bitno da napravimo ovu razliku, Da... Znači da osoba koja ima hidradenitis ne mora da ima i pilonidalni sinus i obrnuto, ali da postoji jedna mala kategorija ljudi koji su najčešće muškarci, gde to može ići zajedno. Kao što i neke druge stvari, mislim, ne treba biti mnogo mudar, ali naprosto jeste tako, da su jedna i druga ova bolest praćenje, da su one kod, češće javljaju kod pacijenata koji puše, kod pacijenata koji konzumiraju alkohol, kod pacijenata koji duže sede, koji se prekomerno znoje, koji su gojazni i za konačno sinus pilonidalis, odnosno na uroslo dlaku kod pacijenata koji se bave sedećim zanimanjima, pa smo, nekad se kaže kolokvilno, to je bila šoferska bolest ili tako nešto. Jeste, ali mislim da sada nema. Ovi mladi kažu gejmerska bolest. Gejmerska. Mislim da sam ja srela pacijente najrazličitijih dijapazona, znači do baš sportista, atleta, za koje se to svakako ne može reći, tako da se opet vraćamo na onu urođenu genetsku teoriju, ali naravno ako neko sedi, ako se puno znoji po 12 sati dnevno, to može da doprinese. Da pojednostavimo, svakome to može da se desi. Praktično svakome. Dobro, tako i da još jednom kažemo da dakle nije ništa strašno, ne ugrožava zdravlje, ali sa druge strane rešenje postoji, samo je bitno obratiti se pravim ljudima u pravo vreme, a pravo vreme je odmah na početku. Odmah, znači nama je to toliko jednostavno, mislim kad bi pacijenti slikovito mogli da shvate da od jedne operacije koja može da traje na primjer 30 minuta, ne znam kakav detalj da opišem, da na primjer se to sastoji iz nekih 5 ili 10 šavova, oni to često broje veličinu operacije po tome, mada to ne mora da znači. Znači nešto što se baš brzo završava, gde pacijent odmah ide kući, gde praktično za nekih 10 do 12 dana skidemo konce i praktično može da nastave da ide u teretanu i da radi. Do toga, ako je nije došao na vreme, uvek je vreme je uvek dobro za izlečenje, za neku šansu, ali ako je to zapušteno, znači jasno vam, raste dužina trajanja operacije, raste obim operacije, raste taj, oni kažu, hoću imati ožiljak. Mislim, ožiljak od svake hirurgije postoji, prisutan je, ali ono što smo spomenuli, tu je ta prirodna brazda, mi njega namestimo u tu prirodnu brazdu, tako da se on ne vidi, posebno kod ljudi koji su maljavi, ne, ali pošto tražimo posle toga i epilaciju, znači očekujem da to više ne. Mislim da... I pridaje se, mislim, plastične hirurzi, ja lično svakako u svemu tome pridajemo i neki estetski značaj, bez obzira što je ovo medicinsko pitanje, što mi rešavamo neki medicinski problem, kad sve to na kraju završimo, mi se potrudimo onako kako mi kažemo da to lepo rekonstruišemo, odnosno da lepo ušijemo, ako možemo lepo da uradimo kapke i facelifting, zašto ne bi lepo ušili tu zadnjicu? Zašto da sve ne bude lepo, jel da? I ono što stvarno i pacijenti kažu, kad ja ovo isto njima pričam, oni kažu, molim vas,
pa pogledajte na što ovo liči, pa meni uopšte nije bitan ožiljak. Ali za oni zaista, posebno tu i taj hidradenitis isto, ali i ovo, ljudi budu, kako da kažem, možda zato i ne dolaze, utiče i na njihovu psihu, ljudi budu depresivni, ljudi se povlače pa kažu sad neću više tamo da izađem, pa čak iz nekih i intimnih i ljubavnih odnosa, zato što to ne samo da je to tinjajuće zapaljenje, može da ima neprijatan miris, može da bude crvenilo, može bukvalno neko sedne i kaže sad mi je to puklo i curi mi gnoj, pa se onda zapitaš joj u čemu sam obučen, da, mislim, i to je, kako kažem, muškarci koji imaju taj problem, mislim, oni jedni druge praktično prepoznaju kao stalno idu s nekom gazom koja možda pomalo viri sa zadnje strane pantola, mislim, zašto živeti tako? Zašto? Baš ste lepo rekli. Zašto živeti tako? U 21. veku mislim da rešenja i tekako postoje. Da, i da važno ih je reći. Sa druge strane, u jednom momentu upomenuli ste intimnu regiju. Ja bih voljela da se osvrnemo i na labioplastiku kojom se tekako uspešno bavite. Nekako ste u Beogradu, ali i šire, postali sinonim za labioplastiku. Jel se javljaju žene? Jel možda sad ovo period kada više obraćamo pažnju na taj problem ili ne? Jeste, jo, hvala vam na tome, zaista, mislim, moram priznati da mi prija i da zaista, znači, pacijentkinje kad dođu ili kad mi pišu, to je ono o čemu svi sve znaju, znači, praktično svi su spremni, svi su već vidjeli operaciju na YouTube i sve samo kaže, ma dajte vi meni anesteziju, ja mogu to i samo iz sebi znam sve šta treba i stvarno tako jeste, tako da baš sam zadovoljna što smo i ovdje pričali o tome, što se o tome sve više interesovanje, zaista veliko, zato što ono što imam povratno informaciju od pacijentkinje kaže konačno sam vas našla. Mlade pacijentkinje naravno to sve znaju, čitaju, nije nikakav problem, ali dolaze naravno i neću reći starije, nego i zaista žene i u određenim godinama i sa odraslom decom i tako, i oni kažu pa znate, ja sam taj problem isto imam već 30-40 godina, meni nikad niko nije rekao da za to postoji rešenje, jednostavno nastavi da živiš s tim, pa eto vidiš, normalno si ostala trudna, normalno si rodila decu, to uopšte nije bitno. I kaže, sad, eto, prosto želim da uradim nešto za sebe. I onda tako porazgovaramo i uradimo i meni, na primjer, te, i to jako volim da čujem, kažu žene, ja sam to potpuno, kaže, ja sam sada počela da nosim drugačiju garderobu, drugačiji veš, drugačije hula hopke, potpuno kao neka vrsta, kako da kažem, preporoda. Tako da ovo sezona, mislim, cele godine, mislim, bitno je kad pacijentkinje mogu da kažem ne zahteva neko veliko odsustvo, ali da sebi naprave nekoliko slobodnih dana, da se to isplanira, ta operacija i da se oporave, mada oporavak nije težak. Ovo je možda samo period kada češće dolaze pacijentkinje iz inostranstva ili iskoriste neki svoj odmor i svoje putovanje. To su uglavnom naši ljudi koji žive u inostranstvu, ali sve češće oni preporučuju nekim svojim prijateljicama ili pišu po određenim nekim stručnim portalima ili gde već forumima, tako da dolaze sad i pacijentkinje iz inostranstva koje su građanke tih zemalja, znači ne samo našeg porekla. I uopšte to je sad jedna cela, mislim da smo mi već o tome i pričale, ekspanzija praktično te hirurgije intimne regije, odnosno estetske genitalne hirurgije, kako bi pravilno trebalo da kažemo, i praktično rejuvenacije i anti-aginga estetske hirurgije. To možda malo dolazi iz Brazila, malo dolazi i sa zapada, malo zaista zato što su sada i drugačija moda kupaćih kostima, veša, pa hajde da kažem i stil depilacije, zašto da ne. Nekada je to bilo, pa i kako da kažem, i tabu razgovarati o tome, sada više nije. Znači, žene kao i na licu, žene žele u određenim godinama da njihova intimna regija ili da kažem, ajde stručno, vulvo-vaginalna regija, ovdje pričamo o spoljašnjim samo organima, ali postoje procedure i za unutrašnje, zašto da ne, izgleda onako kako izgledalo u njihovim 20. i 30. godinama, znači žele da nekom, ne samo operacija, labioplastika je konkretan problem, imamo uvećene hipertrofične male polne usne ili nekog nepravilnog oblika, njih korigujemo da one ovako, a ovdje niz nekih procedura koje ne moraju da budu operativne, znači mogu da budu iz tog domena anti-aginga, gde se čak primenjuju hialuronski fileri, primenjuje se PRP metoda, primenjuje se laser je zaista tu ekspanziju, da, i primenjuje se transfer masti, to je onako jedan, nije novi, ali sve više i više prisutan i trend i jedna predivna metoda, pošto na
naše masno tkivo ne samo je da je dobar prirodni filer punjač, kao što su hijalunski oni koji izlaze iz fabrike, ovo je naš prirodni, znači mi ga uzmemo s nekog dela tela gde imamo višku. Koliko god da smo vitki, može se uzeti, jer mi ovde pričamo o malim količinama. To možemo da iskoristimo naravno i za lice, za vrat, za dekolte, za šake, ali ovo smo sad dotakli za ovu intimnu ili vulvovaginalnu regiju i ne samo što mi fizički popunjavamo nešto, neka je to bora na licu, neka su to usne, neka su to velike polne usne, najčešće, na primjer, to radimo ili oko mons pubisa i tako neke stvari, nego naše masno tkivo ima određeni regenerativni potencijal, znači sastoji se od raznoraznih, između ostalog, i faktora rasta i matičnih ćelija, tako da ne samo da dobijemo fizičku popunjenost, mi dobijemo zaista jedan lepši, baršunasti izgled kože, vraća zaista vreme unazad, tako da to je, mislim, budućnost. Budućnost ta je već stigla, sad samo neko se u njoj više ili manje informiše. Inače, isto ono što se kaže office procedura, kratko se ostaje. Pričam o malim količinama, znači naravno, ne o liposukciji, liposukciji velikoj i o ne znam kakvim litrima i stotinama, ovdje pričamo o 5 do 20 ml, znači ona se jednostavno uzme sa nekog određenog tela. Ja pokazujem na stomak, ali to može biti zatkolena jama, šta god pacijentkinja, može biti podbradak, na primjer. Uzima se, jeste, to se zove kanila, ali da uprostimo, zove se špricem, uzima se špricem, ne boli ništa, znači ta jedna tačka kroz koju se bocne, tu se da lokalna anestezija. Lokalna anestezija se po potrebi može dati i u onu regiju u koju se ubrizgava, mada to nije, da kažem, nije obavezno. Kombinuju se ovo proceduru i sa drugim operacijama, ako neko uradi facelifting ili operiše grudi, sada je skoro obavezno da se malo uradi taj transfer masti, jer se time dobija taj jedan prirodni, sada se i tu vraćamo, više niko ne žele da se to vidi iz aviona, kao što je bilo, nego svi žele da izgledaju kako su izgledali kad su bili mlađi, odnosno da izgledaju prirodno. Sad sam samo presekla s tim grudima, ali to je to. Tako da kažem, ta budućnost je već stigla i ovaj, mislim da je taj transfer masti na kraju krajeva i nešto. To je ono kad kažu pacijentkinje, da, želim nešto što je potpuno prirodno. Evo, ovo je potpuno prirodno, ovo je naše, da kažem, naše tkivo. Naše u naše. Naše u naše, jeste. Naše znači, nema alergijskih reakcija, nema nikakvog dodira sa spoljnom sredinom. Ceo taj proces, znači to što smo rekli, šprica u špric, znači naše masno tkivo, kao i, na primjer, kad govorimo o krvi za PRP tretman, je sve u potpuno zatvorenom sistemu, nema dodira ni sa vazduhom, ni sa bilo kakvom drugom, da kažem, niti hemikalijom, niti procedurom. Znači, samo se brizgava na drugo mesto, tako da ako nešto želimo... Jel ta mast trajno ostaje? Ili ta mast ona bi trebala da trajno ostaje. Kad se sa tim počinjalo, upravo je bilo to da li je to 40, 70, pa smo radili takozvane over korekcije. Znači da mi sad stavimo, ja pokazujem na jagodice, ali gde god, malo više, jel očekujemo da će određeni procenat da se resorbuje. Ona će reagovati metaboličko u smislu ako se mi mnogo ugujimo ili ako se mi mnogo smršamo, kao i svo drugo. Znači, masno tkivo je jedan aktivni, da kažem, ne organ, nego zapravo aktivno metaboličko tkivo. Međutim, sada tom procesom obrade, uzimanja, tim zatvorenim sistemom, tim da, znači, zaista ništa ne dodiruje to masno tkivo i određenom drugom mehaničkom obradom, usitnjavanjem, da bi, znači, nije baš sve za svaki deo tela, znači, to ajde da ostavimo i za neki, da kažem, ovako, stručni deo, obezbeđujemo stabilnu mast, znači koja ostaje, koja je vrlo kvalitetna, koja ima regenerativni i biološki potencijal i koja je stabilna. Ovo je zaista fantastično. Jeste, jeste, i ekonomično. Znači, da, mi hijaluronski filer izlazi iz fabrike, mi ga plaćamo, hijaluronski filer se resorbuje, moramo da ga ponovo. Da. Čak ja moram sad da spomenem sa jednog od poslednjih, mislim da nije sve estetika i medicina i nekako sve zajedno, sa jednog od poslednjih kongresa, znači ovo masno tkivo, obrađeno na raznonatne načine, ljudi u različitim krajevima sveta, znači već primenjuju za lečenje alopecije ćelavosti, za lečenje određenih i dermatoloških bolesti, upravo koristeći taj biološki potencijal i čak i za lečenje nekih ozbiljnih stanja kao što su teške opekotine i to zato što se smatra da zaista može da stimuliše i nastanak novog epitela, nove kože i tako. Tako da tu se očigledno, ne samo u ovom, nego i u drugim poljima očekuje, mislim, u drugim poljima hirurgije očekuje benefit. A to tako brzo ide i brzo dolazi na red, tako da mislim da nećemo čekati mnogo da... U Srbiji se ljudi aktivno bave time, znači ne jedan, nego ja mislim praktično sve kolege, tako da kažem, procedura nije ni teška, nije uopšte rizična, nije ni skupa.
Ja mislim kad je dobar hirurg u pitanju da nijedna procedura nije toliko teška. Pa, vi to tako pričate meni sa lakoćom, jel da? Zaista je jednostavno, kad pacijent dobro posluša šta mi imamo da kažemo, kad se jasno postave granice šta može, šta ne može, kad on to prihvati, zaista je jednostavno. Mislim, što se ovog tiče, samo treba imati sluha za te neke novine i ništa drugo. Samo. Samo. Da, to je možda za vas tako, možda nije baš za sve, ali u svakom slučaju zato smo vas i pozvali da nam objasnite, pojasnite da to ništa nije strašno, da se neke stvari menjaju, da nešto što nekada nije postojalo sada postoji, ako nismo dovoljno informisani da se informišemo i eto nismo se još informisali kako do vas. Do mene Dragana Petrović Popović je Instagram account, znači tako odgovaram pacijentima i na Instagram, odgovaram pacijentima i na Facebook stranici, radim u poliklinici Jatros i sve ove procedure se sprovode tamo, adresa je Rankeova 12. Dobro, idemo neki broj telefona. Moj broj telefona je 063-81-65-742, odgovaram na Viber, na WhatsApp i mail je kao ja, Dragana Petrović Popović, @gmail.com. Kratko i jednostavno. Kažemo to da ljudi ne lutaju, ali sada za svakoga po nešto, ko preferira da društvene mreže, može vas tamo naći, ako vam je lakše da okrene telefon i tako da može da vas nađe. I eto, mnogo je važno da kažemo da odgovarate, tačnije radite te neke mini konsultacije, ne kažemo sada da ne treba ni da preterujemo. Mogu, znači zaista odgovaram praktično na sve ove medijume gdje mi se pacijenti jave u realnom vremenu, naravno kad radim, kad operišem, to ne, onako krenem. Pacijent, mislim, ta od korone pa nadalje, ta telemedicina je naprosto se pokazala u praksi da može da funkcioniše. Veliki broj procedura može da se ovako organizuje i zakaže, da pacijenti po potrebi pošalju slike ili ne, u mnogim stvarima oni već sve znaju, ali naravno, dobro je uvek doći na pregled. Kod mladih ljudi možemo sve da se dogovorimo nekad i preko telefona i da se čujemo i da oni koji putuju iz inostranstva dođu pravo na operaciju, ali kad nekad je nešto malo ozbiljnije, onda zaista zahtevam da se dođe na pregled. Dobro. Doktorka, hvala mnogo na izdvojenom vremenu, hvala vam uvek na divnim savjetima koje date našim gledalcima, ohrabrite ih, čini mi se, baš kao što rekoh, sa lakoćom pričate o svemu, pa nekako mi to sa lakoćom ishvatamo, tako da verujem, ako neko ima neki od ovih problema koje ste pomenuli, mislim da će mu sada biti lakše nakon ovog videa. Hvala vam, uvek je zadovoljstvo biti ovde sa vama. Hvala još jednom. Hvala. Poštovani gledalci, hvala i vama na izdvojenom vremenu, do narednog susreta, mi vam kao i uvek želimo dobro zdravlje.